Evo ovako, malo da vas obavestim šta se upravo desilo. Navijači su krenuli da se vraćaju, mislim, Srbi, nećemo ih zvati navijači, krenuli su da se vraćaju dole na Slaviju. Iz nekog razloga su potrčali, nije bilo ono kao sad će da interveniše policija, ali iz nekog razloga policija je intervenisala, počeli su da jure narod i evo šta se desilo. Desilo se to da, mogu da kažem, jebi ga, ispao je frka. Kao što sam rekao, njih je više, neki su otišli gore uz brdo, uz Resavsku, a i zato neki su otišli prema trgu. Tako ljudi da nemam pojma šta se dešava. Ja sam otišao dole, niz Resavsku, ali dobro, evo, to možete da vidite. Možete da vidite. Ovdje, kao što vidite, razdvojili smo se, jebi ga, jedni otišli gore, drugi ostali tamo, treći otišli ovamo. Evo, vidite da je kamion blokirao ulicu, ne može se prođe, pa se nadam da ćemo nekako proći. Ništa, jebi ga, ja moram da čuvam dete, ali koliko god je ona skoro punoletna, ja moram da branim nju. Ništa, sad ću je zvati da lagano dođe, a vama ljudi, opet kažem, jedino lice koje sam snimao i koje ću snimati je moje lice. Ne želim da iko ima problem zbog toga. Razumete? Ništa. Ajde, u svakom slučaju, toliko za sada. Uključit ću